dobro veče. Pa kako ste? Ja se zovem Tijana. Tata me zove Tijana. Ovo je inače najavljeno kao koncert za decu, ne znam da li znate, tako da očekujem decu ovde u prvim redovima da bi pevali zajedno. Najavljeno je kao novogodišnji koncert, jer Nova godina nam je bila pre neki dan, pre jedno 14 dana, ona prava srpska Nova godina nam je bila sinoć. Dočekali smo 2023. Hvala turističkoj organizaciji Velikog Gradišta koja me je pozvala da vas uveselim, ove najmlađe. Danas, večeras, ćao, pa gde si lepotice? I mislim da sam zaslužila jedan aplauz. Ok. Molim vas jedan aplauz i za mog druga iz Meksika, Jorgea, koji je štular i žongler, u narodu poznati kao najnoviji srpski zet. Eto. Izvolite, maestro. Žurka možda počne. Hoćeš da ćuskaš? Pa evo, samo čekamo muziku da počne. Ajde da ćuskamo. Ovako ćuskamo. Tetku koja nikada udavala se nije, svoju kroštenicu ko zmija noge krije. Damo vamo sve u slobodno, dođite ovamo, slobodno, ne ujedam. A teče ne, a teče nema, a teče ne, a teče nema. Ne, ovo je žurka za vas, ne možete tamo da stojite, a ja ovde daleko. Zabranjena tema, ali su se trka kao krom iz vedra neba. Shvatila je da joj ipak neko treba. Svesna godina da ne može da bira. Našla Kineza da je ženi su papira. Jer para ne, jer para nema. Jer para ne, jer para nema, nema, nema. Jer para ne, jer para nema. Ali je siđa, vrate, 15 samića. Ćuskamo! Ovo je zemlja mojih snova. Ovo je nebo puno zvezda. Leti se i raz aviona, leti za kukajućeg gnezda. Ovo je zemlja mojih snova, ovo je nebo puno zvezda. Leti se i raz aviona, leti za kukajućeg gnezda. Evo ga, ovo je novi dance, jel ovako? Ovako svi čuskamo, kao ona. Gledajte ona šta radi i radimo svi isto. Ja imam druga frajer je do ja, a samo smo ortaci. Kad me zagrli podilaze me žvaci. Gledaju ga ribe ko da igra mečka. A on mi kaže kako igra neka mečka. Pa zar i ti, lepoto moja? Pa zar i ti da ostaviš me sad? Potražit ću bogatog dedu. Jer si su oženjeni ili su u trendu. Ovo je zemlja mojih snova. Ovo je zemlja mojih snova. Ovo je ne... Može tako u kolo, samo pa da ne padneš. Leti se i do zaviona. Leti za kukavićeg gnezda. Ovo je zemlja mojih snova. Ovo je nebo puno zvezda. Leti se i do zaviona. Leti za kukavićeg gnezda. Bravo, deco! E, sad ću ja morati da siđem. Da malo porazgovaram sa vama. Dobro? Dobro veče. Kako se ti zoveš? Ugaše! Dobro, ne moraš da vičeš, toliko svi te čujemo. Kako se zoveš, još jednom, ali polako? Vukašin, koliko imaš godina, Vukašin? Ovoliko. Ovoliko je ovo, četiri ili pet? Četiri, četiri. Ali ti je ovo najbolji drug? Kako? Maskin. Maksi, maskin.
On je tvoj brat Maskin. Jel se Maskin zoveš? Maskin? A Maksim? A koliko ti imaš godina? I ti imaš 4 godine. Pa kako to? Vi ste braća? I ti imaš 4, ti imaš 4. Pa kako je to moguće? A? Jel to tako može? Ti si brat od tetke. A vi ste najbolji drugari? Pa to mi reci. Dobro. Evo je Jorge, pa možete slobodno se pozdravite sa Jorgeom. Slobodno. Jorge ne ujeda. Malo čudno izgleda, ali je super lik. Majke mi. E. Okej. Da li znate onu... Čekaj sad da te pitam. Stani sad. Čekaj Jorge, nemoj da mu uzimaš šou. Nije lepo. Da te pitam. Da li ti znaš onu moju pesmu? Ja sam kao ti, ti. Ne zna neko tu pesmu? Ne znaš? Ne znaš? Znaš? Kako ide ta pesma? Nemaš pojma. Ja znam, ali nemam pojma. Dobro, tu ćemo pesmu da preskočimo. I da vas pitam jednu stvar. Da li vam je bio Deda Mraz? Je li bio Deda Mraz? Ne. Nije bio Deda Mraz? Jesi mu napisala pismo? Čistila kuću za babu i negde sam stavila pismo i zaboravila sam. Negde si ga zaturila i onda Deda Mraz nije našao pismo. A jel vi znate kako se Deda Mraz doziva? Sa zvon, zvon, zvončićima. Čiko, pusti zvončiće. Jel možda pušti zvončiće, Čiko? Čiko, jesi pustio? Mnogo mi kasno pališ, Čiko. Jel može, Čiko? Imamo nekih tehničkih problema. Ali znaš kako ono zvonče? Evo ih zvončići. U jednu ruku zvončići. Ovako, ovako, ovako. I onda zamisliš da zvone. Ovako, zamisliš. I pevamo, 3, 4. Kad padne prvi sneg, kad zabeli se breg, na put se sprema tak, taj deda večno vlad. Kad čujem zvon na zvon, kad pojavi se on, sa igračaka sto. Hej, zvončići, zvončići, zvonite kroz noć, večeras će Deda Mraz kroz svaku kuću proć. Hej, zvončići, zvončići, zvonite za nas. Zvončići, zvončići, ovako, pa u drugu ruku. Pa sanke vozimo. Ja znamo dalje pesmo, gdje mi pričam? Kad bila sam u ja, tvoj obraz poprasi, to neko mjezdi mraz i za njim mir vasi. Kad čuje zvon na zvon, kad pojavi se on, sa igračaka. Imamo i koreografiju ovde. Hej, zvončići, zvončići, zvonite kroz noć, večeras će Deda Mraz kroz svaku kuću proć. Hej, zvončići, zvončići, zvonite za nas, nek se svako raduje i Deda Mraz za vas. Zvončići, zvončići, zvonite za noć, večeras će Deda Mraz kroz svaku kuću proć. Rođena, dami gospoda. Šta je tebi Deda Mraz doneo za poklon, osim ovo što ti se desilo ovde na licu? Šta ti se desilo tu? Bojica. A neka bojica. Bila si mirna, jesi bila mirna? A, super si ti. Ajmo preko brda, preko brega i debelog snega. Pa kaže ovako, pa sad ovako, pa sad ovako. Preko brda, preko brega, jure neke čudne sanke, srebrne i tanke. Deda Mraze, Deda Mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne premaj, neć poklone spremaj. Pa kaže, padaju, padaju s neba bele zvezde, sanke Deda
sedlje. E da nas da stiže na veselje. Preko brda, preko briga i debelog snega. Jure neke čudne sanke, srebrne i tanke. Deda mraze, ne skreći sa staze. Ne oklevaj, ne dremaj, već poklon ne spremaj. Pa šta kaže? Padaju, padaju s neba bele zvijezde. Preko sveta jezde, padaj te pahulje, snežnije i belje. Deda mraz nam stiže na veselje. Deda mraz nam stiže na veselje. Deda mraz nam stiže na veselje. Dore mi pa to. Šta blenete sve vreme gore, šta se gore? A to je... Šta je to? Moment, jedan po jedan. Šta je to? Dron! A šta je dron? Leteća stvar. Dobro, leteća stvar. A šta radi taj dron dok leti? Šta radi? A ko mu je dao dozvolu da snima? A? Eno ga tamo gore. A ko mu je dao dozvolu da snima? A jel postoje ti leteće stvari, jel postoje? A gde žive te leteće stvari? A gde živi Deda Mraz? Na severnom polu! U Laponi! A u Laponi, vidiš ti, pametnica, sedi pet. Pa dobila si peticu. A sa kim živi? Čekaj sad, stani malo. Pričam ovde, alo, mali. S kim živi Deda Mraz? Sa Irvasom! Ju, naopako. Sa kime? Sa vilenjacima. A sa vilenjacima? A šta rade ti vilenjaci? Mrazicu. Baba Mrazicu. A čekaj. Poklone. Prave poklone. Prave poklone. A šta ste vi uradili da bi dobili te poklone? Mnogo me zanima. Bili smo dobri. Slušali ste mamu i? Tatu. Slušali ste tetku i? Tatu. Babu. Kako? Babu. I babu i dedu, tako je. I bili ste dobra deca. I sve petice u školu. Da. Jel tako? Da.